Ide brdosli. Idemo u kraljstvo. Sve. Tu, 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 tu. Bacamo. One, ti, što su kru? Three, two, one, go away now. Avo li, galu, ali, na, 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 izgazio sam ga. O, yeah. Kome navija? Milan se, ono se bori sa tobom, zato nemam drugu nogu. Oda, oda, ekipa najjača. Vidim kako ti se boriš. Oni svi, ti legni ka dole. Oni te svi ušli. Ne, legni dole. I dobro došli, on je Lego. I svi hoće na njega. A Spider nek vidi kako. Oda, oda, ekipa najjača. Ti vidiš, ko je to, ko je to? Gde? Vidiš, ko je to, ko je to? Miloš, ti kaži ko je to? Ko je to, ko je to? Miloš, ti ubiješ njega. Spider-Man. Nije, treba se on malo tebe. Vatu. Uvo. Aha, šta je sada, bebiće? Oda, oda, uo, padamo, tung, ping, tung, ping. A ja ću još malo pasti. Miki, ajde pogledaj njega sa zološkim drntom. Zološkim drntom. Možemo ga probati da zapravimo. Ne znam gde je. Ajde, Milošu, sad ja. Sad, dobro došli.